Ik dacht misschien dat het ons neemt. Ons verzin onder door het zeeën. Dat zal nog wel goed zijn. Dat goed is, hè, dat is Puno zdravlja, sreće, beriće tu. Živu, zdravu, prosperitet. Sve najlepše. Veliki pozdrav za ekipu, ajde vam Zrenjanina. Ovde Nova godina uživamo. Želimo vam sve najbolje. Usne vele moje drage. Ja samo jedno puno zdravlja i sreće, ljubavi, uspeha. Sve ostalo nije bitno. Za 2018. Pa ništa, sve najbolje, najlepše sve što niste ostvarili, sada ostvarite u 2018. Ovde na ovoj stolici piše rezerve. Jel za nekog princa? Ne, za društvo. Pre svega najviše zdravlja, sve ostalo će doći samo. Mislite? Ne sumnjam. I ja čekam sve da živo da dođe samo, pa neće. Doći će polako. Sve najbolje. U novoj godini, puno zdravlja, uspeha. I to je to. Ova devojka 3 godine izbegava da da izjavu. Evo, konačno smo je uhvatili. Hvala ti za to, devojka. Prvo mesto, a šta ću ti ja? Ja sam neinteresantna osoba ovdje. Tvoja neka želja za sve Zrenjanince za novu godinu. Svima želim samo zdravlja i sreće i ne treba im više ništa od toga. Koliko je teško li ovako da se seliti za jedinice? Pa pravo da ti kažem, uopšte nije teško. Ja sam zadovoljen za jedinice, su sjajna publika, malo vrtim u stranu, malo domaću muziku, uglavnom dobro smo raspoloženi, sve u redu. Znači uopšte nije tačan onaj stereotip kako su Zrenjaninci mrtvi, kako je grad mrtav, kako ovo, kako ono. Najmanje, veruj mi. Evo, ja sam došao u 12 sati, sad je negdje oko 2 sata. Kako smo krenuli, sasvim sam zadovoljen. Znači kako žurka teče, ali očekujem da negdje oko 4-5 bude bum. U večernjem terminu dolaze dva sjajna momka, oni će izdominirati. Oni su klasa. I ovo je dečko koji jedini ne uživa, nego mora da se satre od posla, sam li u pravu? Pa i niste baš, uživam u ovom poslu. Ali dok si uživaju ti moraš da bučkaš, da mučkaš. Dobro, prija, prija. Koliko postotaka vode ima ovaj tvojim koktelima? Pa većinom je procent alkohola. Vode nešto malo, sokova nešto malo, tako da, za dobar provod. Znači sam zašto sam te to pitao za vodu. Da. Neka tvoja novogodišnja želja Zrenjaninicima i Zrenjaninkama. Pa želim puno sreće, zdravlja, ljubavi u sljedećoj 2018. godini. Sad ne bi ga, ne čujem. Evo nas ispred kultnog kafea, biblioteka. Videli ste već Borisa, ove ovdje klupe, to je kad se žurka završi da poslažu ove što padnu s nogu. Kroz moj život za naše drugare i za jednog Zrenjanina. Umoran sam ljubavi i meni se spava i kaže otvori mi svoja vrata, ja sam čovjek koji kuca. Vredi sluga što te voli, zarobljeni što te voli, ti kraljice moga srca. A želimo puno sreće, ljubavi, veselja za sve naše sugrađane, za sve gostove, pa od biblioteka, veliki pozdrav za vas. Možda nam čeka novu godinu od jutros i dočekat će. A završit ćemo 3. januara. Hoćemo, da, naravno. Šta želite za Zrenjanincima u novoj godini? Želim zdravlja najviše, da budemo svi zdravi,
šta da ti kažem, veseli kao danas. Nekom drugom preca, osim čuđena nam i kaže. Šta se najviše pije za doček ove godine? Pa trenutno žestina, pivo, slabo, ali vidjet ćemo kako će do kraja biti, rezultat je neizvestan. E, vaša čestitka svim zeljanincima i zeljaninkama. Pa želim se najbolje u novoj godini, da bude bolja nego ova. To je to, hvala.